Toplije vreme nije izmamilo sugrađane na zelenu pijacu. Drugog dana vikenda na pijaci nema gužve, a mnoge tezge su prazne. Cene su raznolike, jabuke se kreću od 30 do 50 dinara, crni luk 80, beli 500 dinara, pasulj 250, jaja se mogu pazariti za 10 dinara, kilogram kupusa za 70 dinara, krompira za 80, a oraha za 800 dinara. A primjera radi... Luk ima od 70 do 60 do 100 dinara, krompir 80, jaja od 10, 11, pasulj od 250 do 300, ajvar 500, paprike od 200 do 500, zavisi. Za sad uzimaju najviše voće, koliko sam ja primetila, i krompir. A koliko se kupuje količinski? Malo, dušo moja, kilo dva, malo, zato kažem, narod nema para. Da ima novca, onda ono što je neophodno, jednostavno ode u prodavnicu i kupi to što mu treba. Možda u prodavnici ima niže cene ili šta ja znam. Možda može da nađe sve tu što ima, na karticu uzme, na odložu, na plaćanje i to je to. Ono što je dosta traženo u ovom periodu godine je gotova zimnica, a ponuda na pijaci je dobra. Ima pečena paprika, ima file paprike, ima ljuta paprika, imamo ajvara, sokova, džemova, ljute papričice. Ima šta god volite, sve je domaće, bez konzervana, sa sve što može da se uradi, da što manje bude bolno. Pasulja ima ovogodišnjeg jako lep. Od 250 do 300 dinara. E, to se kupuje. Verovatno što ljudi troše. Šta je to što ove zime vi imate u ponudi na vašoj tezgi? U ponudi pečeni dulek. To se najviše prodavalo. Rendani dulek, dulečara. I prodavali smo i duleke u kriški. Znači, najviše se kupuju u suštini duleci. Pošto mi dulek pečemo na šporetu na drva, on u suštini ne može da bude... Isti kao kad se peče u električnom šporetu u rerni, bude i slađi i suvlji, onako u rerni u električnom šporetu bude vodnjekaviji, troši se struja, tako da je ovo jako zdrav proizvod. Smo imali pečene kruške, pečene jabuke, pečene dunje, dok je imalo na zalihama svežih krušaka, dunja. Prodaju se slatka, džemovi, ajvar, sirće od divlje jabuke, maslinovo, katarijonovo ulje u običnom ulju, maslinovom, sirće od divlje jabuke, to sam rekao, sad imamo i od sirće od malina i od divlje kupine. To su ovako neki novi proizvodi koji smo izbacili, projno brašno. Vidim da se ljudi jedno vreme, bogam jedno dve, tri godine je bila neka stagnacija u prodaji, vidim da se ljudi sad sve više vraćaju. Jer imamo puno slučajeva gdje dolaze ljudi i kažu da su alergični na pšenično brašno, da ne smeju i onda koriste neka druga heljdino i koriste i između ostalog i projno brašno. No što je zanimljivo, vidimo na vašoj tezgi se mogu kupiti i domaći kolač. Supruga to radi, uglavnom se rade te sorte koje su stare, tradicionalne, znači to su salčići koji su trenutno prodali. Dulečare, carska pita, čupavci, ružice. Mi imamo naše jaja, naše brašno domaće, naše džemove koje stavljamo, uglavnom su to pravi se sa džemom od kajsije, znači sa kvalitetnom džemom i peku se u šporetu na drva. Sir i kajmak omiljene su namirnice na svakoj trpezi, međutim, kako kažu prodavci, ovih dana prodaja je slaba. Pa ovih dana je bilo malo onako traljavo, pošto je bilo hladno vreme, danas je kao malo bolje, pošto je malo otoplilo i... To znači da ima više kupaca danas? Da, krenuli smo malo više u nabavku. A recite nam kako se kreću cene sira i kajmaka? Pa cene sira su iste kao i pre 5 godina. Mladi sir je 300, prevreli je 350, ovaj za mazanje je 400, kajmak je 700. A recite nam koliko se kupuje ovako količinski otprilike? Pa eto tako, za jednu nedelju dana možda kilogram sira, pola kile kajmaka, pa onda opet u sljedeću nedelju. Veće gužve ispred tezgi prodavci na Aranđelovačkoj zelenoj pijaci očekuju sa dolaskom proleća.